Zaštita potrošača. Primjena evropskih standarda potrošačima u Srbiji će omogućiti veći stepen bezbednosti proizvoda na tržištu, bolju zaštitu zdravlja potrošača, veću zaštitu prava potrošača prilikom kupovine proizvoda i usluga, brže i jeftinije rešavanje potrošačkih sporova, opšte povećanje kvaliteta života. Izvoli, sedi. Mislim da bi za potrošače u Srbiji bilo dobro kada bi ih štitila jedna Milica Mandić. Pa ja se nadam da bi oni bili zadovoljni tada. Sigurno bi. Milica, ti si evropska i u stvari olimpijska i evropska šampionka u taekwondou. Sa 21 godinu si već ušla u kuću slavnih. Kako se osjećaš i u stvari da li si očekivala sve te uspehe? Da li su te zatekli možda? Pa uspesi kao što su medalje svetska, evropska, olimpijska, to je da kažem posledice nekog rada, pošto zaista imam sjajan tim oko sebe na čelu sa Dragom Jovićem koji je organizovao startak tima i zaista svakodnevno radimo da bi napredovali svaki dan, da bi bili na takmičenjima sve bolji i bolji, tako da sa neke strane, mislim, uspeh nije zagarantovan, ali ipak očekujete velike medalje. A što se tiče kuće slavnih, iskreno nisam očekivala, jer ipak sa 21 godinom ući u kuću slavnih zajedno sa trenerom mi je velika stvar. Da, veliki uspeh. Pa da. Milice, ti nas vodiš sada kroz poglavlje koje se odnosi na zaštitu potrošača. Kaži mi, da li voliš da ideš u kupovinu? Pa dosta volim, tako da gde god odem na takmičenje, pošto putujemo bukvalno po celom svetu, da li je to Evropa, Azija, Amerika, zaista volim da odem. Gde češće kupuješ, u Srbiji ili u inostranstvu? Pa u inostranstvu, bukvalno 90% stvari koje sam kupila, jer ipak mislim da je dosta povoljnije za sve ljude. Mislim, svaki put kad odem i da li postoje popusti, inače je dosta jeftinije, pogotovo odeća. A kaži mi, kakav je tvoj utisak? Da li su potrošači u Srbiji manje ili više zaštićeni od potrošača u Evropskoj uniji? Pa iskreno nisam sigurna. Dosta stvari koje ja vidim ovde i koje vidim u inostranim zemljama dosta su skuplje, pogotovo što se tiče, da kažem, odeće. Tako da, s obzirom na naš standard i na primanje koje imaju naši ljudi, mislim da je malo skuplje i da nije toliko dostupno kao što bi trebalo da bude. Dobro, ajde da vidimo koje muke muče potrošače u Srbiji. Sa jednim potrošačem razgovarala je Svetlana Đurić. Može. Ajde. Koja je ranije bila pod pećinim, a sada je nezavisna. Uprava i komisija su dva odvojena. Ranije su bili kao organizacijalno zajedno. Sanja, verovatno ste i vi nekada imali situaciju da ste kupili neku robu kojom niste bili zadovoljni, je li tako? Tako je. Imala sam, nažalost, više puta. Mali broj puta, ali više puta. Da li ste nekad vratili, pokušali da vratite tu robu ili da je zamenite ili nešto? Jesam. I šta se desilo? Pa desilo se da sam uspela u tome. Ja sam pokušala prvo tako što sam otišla samo u prodavnicu i naglasila šta se desilo. Ali nekad ste u situaciji da morate da reagujete više od toga pa da napišete prigovor, odnosno reklamaciju. Šta su najčešći izgovori trgovaca kada dođete da zamenite neku robu? Pa uglavnom nije argumentacija, nego da nemamo pravo. Svodi se na to, vrlo često neargumentovano, i onda nas ubeđuju kako treba da zašijemo, kako treba da popravimo, kako mi to možemo dugo da nosimo. Ili kako smo mi samo krivi. Da, ili kako smo mi samo krivi. I tako da pokušavaju, mislim, ali kad naiđu na otpor, argumentovan naravno, samo argumentovan, onda uglavnom sve se to rešava tako što se vrati. Ali mora se malo pogledati, nažalost, potrošači nisu, mislim, ljudi koji se pravnici, tako je, nisu pravnici i naravno da se neće, ali nažalost, mislim, moja poruka bi neka bila da zaista pogledaju, jer njima je potrebno 3-4 člana zakona da ostvare svoje pravo. Milice, da li si ti nekada reklamirala kupljenu robu? Pa nisam, iskreno. Uglavnom za te neke sitnice koje možda ili se pokvari ili tako nešto se okrnje ili polomi. Uglavnom me mrzi za tako nešto, ali iskreno veće sve šta god da sam kupila je bilo u redu.
mrzite da ideš, da vraćaš, da... Pa da. Da, kaži mi, da li uočavaš kada ideš u kupovinu po našim prodavnicama, da li uočavaš tu razliku između kvaliteta i onoga što piše na deklaraciji? Pa mislim da su ipak neke stvari malo precenjene. Kao što sam rekla, kad poredim te stvari koje kupim ovde ili vidim ovde i koliko košta u inostranstvu, nekada su i duplo skuplje, tako da zaista mislim da su za neke stvari cene prevelike. Tako da više isplativo da se ode negde se kupi, na primjer kao što je odeća, koje god je marka, nije marka nebitno, ali dosta jeftinije. Da, kaži mi, da li ti se dešavalo da recimo opereš nešto i da posle vidiš da se to skupilo ili, ili da recimo jeste, uvek. Da je posle po prvog pranja nešto se smanjilo znatno... se, nije maminom greškom i pranjem, ali se smanji. A dobro, par stvarčica više nije tako. Uglavnom su stvari kvalitetnije sada koje uzimam. Mislim, ali uvek ima tako nešto da se nađe. Nešto da se pronađe. Pa da. Ajde da vidimo, znači ako uočimo neku kinedostatak, možemo da se žalimo. E, ajde sada da vidimo kako izgledaju ti potrošački sporovi i koliko dugo mogu da traju. Vaše, ajde pogledaj. Kupci u Srbiji su suočeni sa obmanjujućom poslovnom praksom koja je u Evropi zabranjena pre nekoliko decenija. Ukoliko svoje pravo potraže na sudu, potrošački sporovi mogu trajati godinama, pa potrošači najčešće odustaju od borbe za svoje zakonom zagarantovano pravo. Konkretno sam zamenila pantalone koje su počele da se paraju. Jednostavno, posle upotrebe, one nisu ni oprane pre toga, jednostavno su počele po šavu da se paraju. I ja sam to videla i zamenila sam ih posle nošenja od 3 meseca. Šta su vam rekli kada ste došli u prodavnicu koju ste ih kupili i u pokušaju da ih vratite? Pa rekli su mi da je to malo od nošenja. Međutim, pošto ja svoje stvari čuvam i nosim nekoliko godina, nisam navikla da posle 3 meseca stvar bude oštećena. Ja sam tražila konkretno novac. Ali... Na to imate pravo po zakonu, je li tako? Pa da, s tim što oni se uvek pozivaju po trgovci da mogu da poprave ili zamene robu, ali ukoliko oni ne mogu da je zamene, ako nemaju vaš broj, oni ne mogu to da nadoknade time što ćete vi kupiti neku drugu stvar, iako tvrde da mogu. Reklamacije. Svi mi nešto pričamo o razvijenim društvima, pa u Americi, pa ne znam, u Evropi. Pa da, vi odete... Ne sviđa vam se neki proizvod, odnosno otišli ste kuće, nije vam se dopao, nešto nije u redu, ne funkcioniše. Vi ste otišli do prodavnice, trgovac se nije ni postavljao pitanje, samo je bilo dovoljno imate dokaz za kupovinu, ostali da kažete datum kad ste kupili. On će to vama zameniti, ne postavlja pitanje. Ili će vam dati novi, ili zameniti, ili će vam vratiti novac. Kod nas svi trgovci vas upućuju, pogotovo kada je pitanje mobilne telefone, kada je pitanje bela tehnika, on nas upućuje na servis. Kakve ja veze ko potrošačima sa servisom? Nema, baš nikad. To ovog puta mi samo poznajemo trgovca, nas ne interesuje ni servis, ni dobavljač. Dobro da smo napokon sele malo da popijemo kafu, to crkla sam ceo dan. Gde ti je ta majica haljina, to šta? Si ti rekla šta se desilo s majicom? Ne, da vidim. Sa onom? Da. Onom od prilike dana što se kupila. Pogledaj na šta liči. Gledaj ti ovo. Pogledaj. To je majica koju smo... Pogledaj, pa koju smo kupili pre neki dan. Ok, imaš račun sve. Ma imam račun. Deklaraciju sve, ali tu sve je tu. E, znaš šta? Hoćeš idemo zamenimo? Daj, neću. Ne, slušaj, ne. Daj, neću. Ne, samo da vidim. Evo, vidi, imaš račun, imaš deklaraciju, znači, majica u kesu. Nije te sramota, vrati majica u kesu, idemo da zamenim. Ajmo, uzim stvari. Ajmo. Ovde, jel da? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Sada smo da zamenimo, kupile smo majicu pre neki dan, pa... Nema problema. Malo se skupila, izvolite. Čemu je problem? Pa problem je zato što se skupila. I to dosta. Imamo račun sve. Nema problema. Pa, ali ovde piše da se majica pere na 30... Ali majica je oprana na 30 stepeni. Pa... Da je oprana na 30 stepeni, ne bi se ovako skupila. Ne razumete, majica je oprana na 30 stepeni kao što piše. Pogledajte šta se desilo. Znači, ja sam došla da zamenim majicu. Čemu je problem? Gospođo, radim ovde 5 godina i znam kako izgleda majica koja se pere na 30 stepeni. A znam i kako izgleda majica koja se pere na 60. Mene zanima koliko vi ovde radite. Mene zanima da zameni majicu. Ako piše 30, to je to. Onda niste dobro napisali. Ne možete da zamenite majicu zato što ste prali na preko 30 stepeni. Ne, nisam je prala. Ne mogu da prihvatim reklamaciju, žao mi.
Šta ja sad radim sa ovom majicom? Žao mi je. Lepo vam piše na deklaraciji da se majica pere na 30 stepeni. A ja želim da zamenim majicu. Žao mi je, ne možemo da prihvatimo reklamaciju. Ali postoji neko drugi ljudi da razgovaramo s njim? Ili ste vi jedni? Ne postoji. Samo sa vam? Samo sam. Račun, ništa? Ništa, žao mi je. Strašno. Lepo vam piše na majici. Strašno. Ajme. E, svašta ima, još bi i novu majicu. Mogu da verujem. Bolje nauči da pere nego da... Strašno. Tržišne inspekcije po pozivu odlaze u taj privredni subjekat za koji su dobili žalbu od strane potrošača. Tržišni inspektor može da izađe na teren, da obavi prosto uviđaj, da vidi sa prodavcem o čemu je bio problem, o čemu se radi, da napiše zapisnik, da na osnovu opet izjave potrošača uporede stanje. Nakon toga to se procesuira, ali u ovom trenutku to su jako dugački procesi, vremenski jako traju i zahtevaju i izvesna sredstva. Do sada je dominantan oblik zaštite potrošača se sprovodio u sudskom postupku. A opet, sudska praksa je vrlo mršava u ovoj oblasti. Čak i kad je bilo, ona je trajala jako dugo. Kvalitet i cene. Hodanje, probanje, hodanje. Na kraju, jedan ili dva proizvoda koji pritom nisu ono što vi želite. Nepostojeća sniženja, skupi proizvodi u brendiranim prodavnicama sa kineskim etiketama, artikli sa cenom 99,99, samo su neke od zamki za kupce, tvrde stručnjaci. S obzirom na kapacitet naše kupovne moći, to su svakako nekog nižeg srednjeg ranga kvaliteti proizvoda. Gde je najveći problem kada je pitanje potrošača? To je zapravo loš kvalitet roba i usluga, ali na prvo mesto kada je roba u pitanju, to je odeća i obuća. Na drugom mesto je bela tehnika, telefoni, audio, video, oprema i tako dalje. Visoke marže su glavni krivac zašto su u Srbiji višestruko skuplje cene hrane, obuće i odeće, a država i dalje nema adekvatan mehanizam kako da ih ograniči. Van Srbije je potpuno druga priča. U najrazvijenijim zemljama Evropske unije marža najčešće ne prelazi 8%. U celoj ovoj trenutnoj situaciji veliki je problem što su svi trgovci stavljeni na istu vagu. Nisu svi trgovci isti i nemaju svi trgovci iste marže. Raspon marži, zbog kojih prozivaju često trgovce, u prehrani, barem u maloprodajnim objektima, ide od 5 do 20%. Marže na drugim proizvodima, na tehnici, tekstilu su mnogo veće. Ovaj najnoviji zakon zapravo daje prostora, da je pravni osnov da se napokon sa tržišta Srbije najure prevaranti, loša roba, loš kvalitet. Znači da se oslobodimo onog bofla, da Srbije više ne bude deponija Evrope i deponija zemalja Dalekog istoka. Da sva nekvalitetna roba napusti tržište Srbije ili novi zakon zaštite potrošača to omogućiti. Osnovni problem leži u nedostatku ili nedovoljnoj konkurenciji, što otvara mogućnost da bilo proizvođači ili trgovci prodaju robu po značajno većim cenama nego što se ta ista roba može kupiti na nekom drugom tržištu. Prema tome, jedini lek, jedino rešenje za tu vrstu problema leži u tome da mi moramo da obezbedimo poslovni ambijent i klimu za dolazak drugih većih trgovinskih lanaca, većih učesnika na tržištu, pa bi po logici stvari u većoj ponudi imali i ne samo i kvalitetniju robu, već i sasvim sigurno robu po pristupačnim cenama nego što su one danas. Potrošači i trgovci. Susrećemo se, bez obzira što je veliki pad prometa i što realno ljudi jako teško žive,
Susreli smo se sa time da kupac odvaja za ono što mu treba i da traži kvalitet. Mislim da će se u budućnosti naša trgovina bazirati na to. Gospodo draga, najurite, znači oslobodite se vi kao prvo loših proizvoda. Nemojte da loše proizvode plasirate na tržište Srbije, nemojte da te loše proizvode prodajete po istoj ceni, istoj visini, kao ti originali ili kvalitetno normalni. Mislim da je budućnost naše trgovine u našoj proizvodnji, u našim brendovima. I potrošač naš to traži i to ceni. Milice, kao sportista moraš da vodiš računa o ishrani. Koliko tebe uznemiravaju razne protivrečne informacije o tome da li je neki proizvod zdrav ili ne? Pa, pomalo me uznemirava zato što dosta je reći sad o tome sa tom genski modifikovanom hranom i da kažem, dosta se vodi polemika šta jeste, šta nije, ali ipak oni proizvodi koje ja treba da jedem, što uglavnom dobijem ishranu napisano, to su da kažem proteini, neki meso, voće, povrće, tako da su uglavnom ishrana bazirana na tome. A koliko ti je teško da izabereš nešto kvalitetno, dobro? Pa što se tiče tako tih kvalitetnijih, odem sa tatom, bolje on zna da izabere i sve to stoji, ali voće, povrće, odem u najbližu prodavnicu, uzmem, mislim, ne može drugačije, iskreno. Obilazite li radnje na kojima piše organsko, prirodno? Pa dosta ulazim u takve radnje i zdrava hrana i evo sad što su, mislim, bezglutenska ishrana, to je dosta proizvodi bez glutena meni odgovaraju, tako da trudim se i to da nađem. Srbija na putu ka Evropskoj uniji mora svoje propise da uskladi sa pravilima koji postoje u Evropskoj uniji. Hajde da vidimo šta će uskladživanje u ovoj oblasti, u oblasti zaštite potrošača, novo doneti potrošačima u Srbiji. Usklađivanje propisa će omogućiti brže rešavanje potrošačkih sporova. Oformiće se posebno odeljenje za zaštitu potrošača i sektor koji će se baviti rešavanjem problema potrošačkih sporova. Po prvi put kad je u pitanju institucionalna zaštita potrošača, Ministarstvo nadležno trgovine, sektor za zaštitu potrošača imaće mogućnost da odredi upravnu meru, da da upravno rešenje. Znači, to je kao državna uprava. Znači, vi sad, ako mi dokažemo kod organizacije da neko krši zakon, da ima loše ugovore, da lošu robu, da je to konstantno, mogu da se izreknu upravne mere. I da se zabrne rad, da se odredi kazna tom trgovcu, a on na trgovcu onda da on pokreće postupak na sudu i tako, a ne da mi čekamo prekršajni postupak da on traje mesecima ili godinama. Izricanje kazne, mere zabrane, što će raditi dve institucije ključne koje u ministarstvu. Jedna je sektor koji uvodimo i koji će se baviti samo zaštitom potrošača. Do sada smo imali jedan sektor koji se bavi trgovinom i zaštitom konkurencije i zaštitom potrošača. Sada to razdvajamo, imat ćemo sektor za zaštitu potrošača da ne bi došlo do eventualnog sukoba interesa. I taj sektor će posebno imati ovlašćenje kada se radi o nepravičnim ugovornim odredbama, dok će sektor tržišne inspekcije dobiti nadležnost u ovom delu koji se tiče nepoštene poslovne prakse. Veće ovlašćenja tržišne inspekcije. Svakodnevni život pokazuje da su neophodne neke nadležnosti tržišnoj inspekciji i te nadležnosti smo praktično vratili, posebno u ovom delu koji se tiče nepoštene poslovne prakse. Ukoliko vam neko ne isporuči robu na vreme, ukoliko na bilo koji način neko prodaje, odnosno kupuje robu na daljinu ili van poslovnih prostorija. Zatim tržišna inspekcija će imati nadležnost u smislu da vidi da li ta roba je praćena odgovarajućom dokumentacijom. Rok za odgovor na reklamaciju. Reklamacija do sada je bila rok 15 dana, sada će biti rok da vam trgovac odgovori u roku 8 dana, odnosno da vam da rešenje, a ne da vam da odgovor u roku od 8 dana da kaže ne želim da vam to zamene. Vaše pravo da birate zamenu, popravku ili da vam vrati novac. U izradi zakona učestvovali i eksperti Evropske
Unije i dali su najveće ocene ovom zakonu, ali preostaje onaj teži deo posla, na koji način da ovo bude deo naše svakodnevne životne prakse. Milice, kaži mi kako reaguješ na popuste? Da li tada odlaziš u prodavnice i da li voliš uopšte da ideš kada su velike gužve? Pa iskreno volim kad god idem u shopping, ali kad su gužve malo manje, zaista ono, trudim se nekad i da iskoristim popust, gde god sam, kad god, zaista volim dalje sa sestrom, da li to na nekom takmičenju, volim da obiđem shopping centra. A kaži mi, koliko ti izgledaju realni ti popusti u Srbiji, kada kaže 50%, pa opet ono, visoka cena? Pa ne znam, nisu mi baš preterano realni ti popusti koji su kod nas. Pošto sam obišla dosta zemalja u poslednje vreme, zaista videla sam šta znači i pravi popust i koliko su to u stvari niske cene. Da li je to po Evropi, da li u Americi, gde sam bila, gde su zaista nenormalni popusti u suštini, jer stvari koje su tri puta jeftinije nego što su ovde, a iste su u suštini. Ali isto tako kad smo otišli u Bahrein, začudili smo koliko su zaista skupe stvari u odnosu na Beograd, su ono, skuplje za neki 20-30%. Čak su skuplji od Beograda. Skuplji od Beograda, pa da. Da. Milice, predlažem sada da pogledamo da li su popusti zaista i pravi popusti. Važno. Ajde. Popusti. Kako tvrde stručnjaci, neki od trikova trgovaca u Srbiji su takozvana velika stiženja i rasprodaje, ali najavljeni popusti u reklamama i izlozima nisu ni blizu stvarnih. Uz to, namirnice koje se prodaju po akcijskim cenama obično su na isteku roka trajanja. Evropsko pravo sve to sankcioniše, a uskoro će to biti slučaj i u Srbiji. Sasvim sigurno da smo se približili Evropi, sasvim je sigurno da sa Evropom možemo na ti, kada su pitanje zaštite potrošača, onda možemo da mnoge stvari regulišemo na pravi način i da jednostavno svi potrošači koji dolaze iz Evropske unije osjećaju bezbedno kad dođu u Srbiju. Ako su cipele udobne, ružne su. Ako ti se dopadaju, nemaju tvoj broj. Ako ti se dopadaju i imaju tvoj broj, ne pristaju ti. Ako ti se dopadaju i pristaju, nemaš dovoljno para. Ako ti se dopadaju, pristaje ti, možeš da platiš, raspadnu se prilikom prvog obuvanja. Ako se nešto reklamira jeftinije od 50%, možeš se kladiti da je to prava cena. Ako ti se pokvari novi sokovnik, popravljaće ga kao da prave nov avion. Sve ih to, kažu potrošači, muči i jako je zamorno i naporno. A ja im kažem da za svoja potrošačka prava morate da se borite strpljivo i uporno. Jer bez borbe nema ni pobede. Pa nema, šta će. To Milica zna. Milica, želim ti puno uspeha u narednim takmičenjima. Hvala ti što si učestvovala u emisiji sa Evropom na ti. Hvala vama na pozivu. Dragi gledalci, hvala i vama. U sledećoj emisiji otvaramo novo poglavlje. Do tada, doviđenja.